Član Skupštinskog odbora za zdravlje i porodicu Dušan Milisavljević pozvao je danas Ministarstvo zdravlja, Lekarsku komoru Srbije, Srpsko lekarsko društvo, Institute za javno zdravlje i medicinske fakultete da ukažu građanima na značaj i važnost vakcinacije. Koristim priliku da pozovem Ministarstvo zdravlja, Srpsku lekarsku komoru, Srpsko lekarsko društvo, Institute za javno zdravlje Republike Srbije i sve medicinske fakultete da više nego jasno građanima Srbije ukažu na značaj i važnost vakcinacije. Bez jasne poruke državnih organa, bez jasne poruke strukovnih organizacija, postoji mogućnost šarlatanstva određenih pojedinaca koji zbunjuju i koji plaše građane Srbije. Kao otac shvatam opreznost i strah roditelja kada čuju da neko kaže da postoji mogućnost da neko dete posle vakcine dobije autizam ili dobije neku bolest. Međutim, znajte da vakcine su nešto što je posle higijenske i bakterijske ispravne vode najviše doprinelo produženju i kvalitetu života. Moraju građani Srbije da znaju da se imunizacijom spasilo više života od bilo koje druge zdravstvene i medicinske metode. Zbog toga ja razumem opravdani strah građana, ali ne razumem inaktivnost i neaktivnost strukovnih organizacija, zdravstvene struke i upravo je zato na ovom mestu pozivam da snažno i jedinstveno uputimo poruku građanima Srbije da je jako važno da se imunizacija nastavi. Milisavljević je povodom kampanje koja se na društvenim mrežama povela protiv vakcinacije rekao da se građanima moraju dati prave informacije kao i da razume strah i opreznost roditelja kada čuju da postoji mogućnost da neko dete posle vakcinacije dobije autizam. Postoje brojne zablude koje se propagiraju preko društvenih mreža da su mnoge zarazne bolesti iskorenjene i da nema potrebe da se vakcinišemo protiv tih iskorenjenih bolesti. To nije tačno, znači svaka bolest može se vratiti. Takođe, postoji velika zabluda koju vrlo smelo propagiraju preko društvenih mreža da je dobro da dete dođe bez vakcine u kontakt sa virusom ili sa bakterijom i da je najbolje tako da stekne imunitet. Kao profesor vam kažem da su ovo jako opasne stvari i upravo zato danas dižem glas protiv ovakve jedne antikampanje. Pozivam, razumem, još jedan put naglašavam da razumem opravdane strahove roditelja koji kada treba da dođu da dovedu dete na vakcinaciju razmišljaju jer su čuli današnja elektrokomunikacija preko društvenih mreža je jako brza, jako moguća da kada čuju da postoji, da neko negde nešto rekao, onda se stavlja na veliki znak pitanja. Smatram da se ovakvom jednom praksom građani Srbije zbunjuju, građani Srbije se dezavuišu sa tog jednog pravog puta i zato je potreban snažan i jasan odgovor Ministarstva zdravlja, Instituta za javno zdravlje, Srpskog lekarskog društva, Lekarske komore i svih medicinskih fakulteta. Poštovana gospodo, nemate pravo da ćutite i da smatrate da su ovo beznačajne teme, građani su uznemireni.